mesa, čas zapava, da ti donesem nagradu po 3 godine. Ili ću re. Čestitam tebi i pozdrav Zinu. Evo, ako treba šta je javi, evo, nije. Ajde samo gore. Da, da. Gledaj, ovo ti je reći od slatka metuna. Ma kako možeš ovo? Kako će mi pomalo? Pomalo. Pazi. Sve gore. Još malo. Još malo. Lagano zagore.